dobro, dakle, ovo je početak emisije Uz jutarnju kafu. Četvrtak je, kad je četvrtak u pitanju, onda vi znate da je tu sa nama sa desne strane gospodin Darko Glavaš, ali ćemo da se ovog puta, kako da red i običaj nalažu i pristojnost, osnovna Nataša Ivić, VD direktorka Centra Beogradskih festivala, po prvi put, je li tako? Hvala što ste me pozvali, po prvi put. Kako da se osjećate? Pa lepo mi je ovde. Je li da, ovako skromno? Da, hvala vam za ovu kafu. Jeste, ja bih rekao, dobra je kafa. Jedno, već nisam stigao da probavim se proso. Ne znam kako to naši gledalci mogu da vide, ali pokrili smo novinama da ne vidite, kao da bude lepše ovako. Ali tu ispod, gospodin Darko Glavaš. Dobar dan svim gledalcima. Poštovanje. I danas smo pripremili na našem meniju za ovim stolom, se nalazi šta, Darko? Pa, hteli smo dodatno da približimo svim gledalcima, kako iz regiona, tako naravno iz Beograda, a i šire, pošto znamo da ova emisija je izuzetno globalno gledana. Šta je to što je grad Beograd smislio, šta je to što su naši sugrađani i naši gosti videli, šta je to što će videti i na kraju da neka pozitivna iskustva iz grada Beograda prenesemo dalje. Odlično, ja bih sad voleo da se ovako malo upoznamo, da se upoznamo sa centrom vašim Beogradskih festivala i da nam kažete malo pobliže o tome. Znači, šta je to, kako funkcionišete, šta su vam zadaci, prioriteti? Šta je Centar Beogradskih festivala? Šta je, bravo, može i tako. Ne znam koliko su naši sugrađani upoznati, grad Beograd ima manifestacije koje je nazvao manifestacijama od značaja za grad Beograd. I Centar Beogradskih festivala najveći deo tih manifestacije radi u organizaciju. Prva stvar je ovo što je Darko napomenuo, Centar Beogradskih festivala je jedan od glavnih organizatora Beogradske zime. Jedan od, znači nismo jedini. Ali pored toga organizujemo i filmske festivale, kao i Beogradski letni festival, kao i BEMUS, Beogradske muzičke svečanosti. Mislim da smo relativno najpoznatiji po tome što organizujemo fest koji nam se približava. Dakle, mi se bavimo kulturom i umetnošću. Lepo. To je ono što je nama strašno važno i što je svima potrebno. I mi ovde u toku ovog serijala koji se zove Uz jutarnju kafu smo uvek imali jedno strašno važno mesto rezervisano upravo za ovakve priče, to znate. E sad, drugo rezervisano mesto, imamo tri mesta, šalim se. Drugo mesto je rezervisano uvek za potrebe i za priče naših sugrađana, bez obzira o kojim se temama radi. Jedini način za komunikaciju sa njima jeste da svako ima pravo na sobstveno mišljenje i niko nema pravo da to mišljenje nikome natura, na silu pogotovo ne. I to je onda jedna takva demokratska varijanta, opcija 100%, mislim, u tom smislu medijsku. Tu smo da vas podržimo i šta god da bude bilo potrebno, kad god da bude bilo potrebno u tom smislu, uvek možete da računate da ćemo biti tu otvoreni za vas, odnosno za naše sugrađane. A lepo reče Darko, naši sugrađani žive možda negde i u Oklahoma. Mislim, mi to ne znamo, ali da god da su... Imali smo i poziv iz Australije. Iz Novog Zelanda, Australije, Brazila, Ohaja. Ja nikad neću da zaboravim ovog čovjeka u pet ujutru. Ja kažem, čekajte gospodin, kaže, odakle zovete iz Ohaja? Rekao, super, koliko je kod vas sati? Pet ujutru. Pa šta ste rekao? Kaže, navio sam sat. Naravno, pa računajte da ovo o čemu pričamo nije samo problem naš. Ovo su problemi i ovo su iskustva koja stvarno prenosimo globalno. A na kraju, koliko smo lepih i stvari čuli iz... Ideja. Pa, između ostalog, evo i samo iz naše zemlje. Koliko je lepih stvari urađeno u Beogradu od ovih najava za parkiranje i slično, koja je bila inicijativa na kraju gledalaca baš naše televizije. A ono što je interesantno, Nataša je bila skromna, pa nije do kraja objasnila. Ja bih voleo malo samo detaljnije da čuje, jer to je iskustvo koje, ja mislim da iz Beograda može da se prenese dalje. Kako je uopšte nastao CBF? Ideja je zaista odlična. Centar Beogradskih festivala se zapravo sastoji ili je nastavio posao koji su nekada radili tri institucije kulture. To je Jugokoncert, Beogradski letnji, Belef centar se tako zvao, i Direkcija festa. Ja ću sad interpretirati, ja sam zatekla, ja sam došla na gotov proizvod, dakle ja ću interpretirati. Tako je, hvala svima koji su odradili posao pre nego što sam ja došla, otvorili i meni dali da nastavim njihov posao. Ali odlična ideja da zapravo tri institucije koje su svaka po sebi funkcionisale zasebno, ideja je bila da, pogotovo što rade manifestacije značajne za grad Beograd, da se u jednoj instituciji zapravo napravi centar odakle će svime da se koordinira,
Darko voli da napomene da je to apsolutno smanjenje troškova. Tebi ću dati da pričaš o tome. Sigurno da jeste, jer ne postoji više tri pravne službe, postoji jedna. Zapravo je grad pokazao da može da optimalizuje svoje troškove, a da rezultati, nadam se, budu isti ili još bolji. Kažete. Pa, hoću da kažem da sigurno da sve ove tri institucije su odlično funkcionisale, ali prosto hajmo da unapredimo nešto, razvijamo se i gledamo kako može nešto da bude efikasnije, pa i u ovom našem društvu. Puna podrška ideji, ja kažem, ja sam došla na gotov proizvod, pre mene bio jedan direktor koji je sada zamenik sekretara za kulturu, on je odradio odličan posao, ja prosto nastavljam nešto što je neko već uhodao. Lepo od vas, ali sada da čujemo vas, izvolite, halo, dobar dan. Slušamo se, izvolite. Ako možemo samo da ubrzamo proces proizvodnje, što vi kažete, gotovo proizvod. Gotovo proizvod, dobro. ajte ako možete malo brže sa tim uključenjima, ako ne, onda idemo dalje. Gospodine Glavaš, evo. Tamo da dodam nekoliko rečenica. To je nešto što smo prethodno uradili sa komunalnim sistemom. A to je pri izvođenju određenih aktivnosti da kombinujemo resurse više preduzeća. Ovde smo imali tri entiteta, tri računovodstva, tri pravne službe, tri sve. To je sve puta tri. A da je svaka od tih organizacija radila samo nekoliko meseci godišnje dok je trebalo da se završi događaj. Ovako je sve to objedinjeno i sav višak sredstava je praktično uložen u povećanje broja programa i u povećanje kvaliteta programa, što je da kažemo ono što i jeste osnovna misija ovakvog jednog centra. I samim kombinovanjem resursa, znači inicijalni broj ljudi svake od tih organizacija je uvećan, a skinuti su troškovi koji su išli puta tri sa druge strane. Tako da imamo jedan tim koji sad radi cele godine, umjesto tri tima koji su radili parcijalno, pa uzimali, outsourcovali ljude i slično. Strane reči, ali nekako su se odomaćile kod nas u jeziku. Šta radimo, pa razumemo se, da. Tako da sada nema potrebe za dodatnim ljudima, nego sve radimo sobstvenim resursima, optimizacijom onoga što imamo. Dobro, ono što bi sad trebalo da se dogodi jeste uključenje. Izvolite, halo. Dobar dan, moje poštovanje, pozdrav vama, nešto i našim dragim gostima. Blago se gradu koji ima takvog gradonačelnika i koji ima Darka Glavaša. Gospodin Mile Dardić. Jeste, Darko. Ja sam, mnogo ima, možda će to da smetati, ali lepo je što se borite za kulturu, lepo je što ste okitili ovaj naš lepi Beograd. Sve je lepo i sve ide nešto nabolje. Ja molim naše drage Beograđane, nek shvate da hoćemo mi da budemo velika metropola kao što i jesmo, ali da čuvaju ovaj Beograd. Evo reći vam sada, naš ovaj mladi predsednik opštine je postavio ove stanična mesta po Zrenjinskom putu. Mogu da vam kažem da je ona jedna lepota, samo kad bi bili mi svi. Aca Jovičić se zove, da mu kažemo ime i prezime. Da, Aca Jovičić je postavio i tako je to lepo urađeno. Milina je ono videti. Znači, bravo, da jednu lepe, počeli smo s lepim vestim. Jeste, baš ne kažem nešto, i taj mladi predsednik opštine Palilula, Aca Jović, se trudi za celu opštinu Palilula, ne samo centar, već i levu obalu i naselja oko Padinske skele i sve. I nadam se da će u skorije vreme biti gost, on i naš Darko Glavaš, naravno sa vama nešto na čelu. Hvala vam puno i hvala vam što postojite i nemojte zameriti što se borim za moj besni hop, jer ja tamo živim, ja ću tamo da ostane da živim, tamo imamo decu. I Darko, da vam kažem da su mi se javili iz prosvete za školu, da će da bude nešto da uravate. A to ćemo pričati kad se budemo videli. Hvala vama što vi postojite, pozdravite našeg gradonačelnika. Hvala vam. Pozdravit ćemo mi gradonačelnika, ali ćemo da pripitomimo taj vaš besni fok, pa će da bude u nastavku pitomi fok. Dobro, Mile i cela ta, da kažemo, komšije iz besnog foka su jedno malo naselje koje se bori, praktično se nalaze na samom rubu opštine Palilula, a toliko žele da celom naselju i svima zajednički tamo praktično bude bolje. I to jeste sve to primer kako bi svako trebao da se bori za svoj kraj. Jer, nažalost, po onoj staroj narodnoj, dok dete ne zaplače, majka ga ne pogleda. Ali činjenica jeste da je sama teritorija Beograda ogromna. A činjenica jeste da je Palilula jedna od najvećih gradskih opština koja ima dosta ovako razuđenu teritoriju. Između ostalog, jedan veliki deo teritorije je i sama ta seoska sredina gde se nalaze farme i sve ostalo. I stvarno im treba pomoći i definitivno će
evo, kao što su krenuli sa stajalištima, kao što su krenuli sa izgradnjom puteva, mnogo toga treba još da se uradi. Sam ulazak u Vesni folk treba, mi smo zajedno tamo bili i videli smo koliko je to tamo opasno. Jeste, data je inicijativa i prema Republici, imajući u vidu da je to magistralni put za koji odgovara Republika, da se dodatno poveća bezbednost, ne samo na Besnom foku, nego i svim ostalim naseljima, posebno ka rubovima grada, jer to jeste ono što su i gradonačelnik i gradski menadžer rekli. Svaki deo grada mora jednako da se razvija. Kako smo mi servis građana, tako, jesmo? Jesmo. Onda građani su tamo, tu su. Izvolite, građani. Halo. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Pozdrav svima u studiju. Ja se izvinjavam, nije vaša struka, ali samo da vas zamolim kao čovek čoveka, da mi izađete u susret, da mi date broj kome da se javimo i da prijavimo ljude, jer dolaze po gradovima, kupe ljude da idu da rade tu po Srbiji i navodno vode ih da rade, međutim niti im plaćaju, niti im daju da jedu, ni ništa. Suprug mi je jedno 5-6 godina unazad sigurno na 20 mjesta je radio nigde, niti je platu dobijao, niti znamo od čega da živimo. Ja živim od moje 13.000 penzije, niti znam kome da se obratim. Recite mi samo broj kome da se obratimo, da znamo za to. Gospođo, ja ću vas zamoliti da ostavite vaš broj sada ljubaznoj režiji. A evo, samo kratak komentar, nije naša struka, ali zamolit ćemo i ministarstvo da se uključe, jer to je tema o kojoj se dosta pričalo i u medijima. Samo da pitam, ja se izvinim, Darko, samo da pitam, odakle zovete? Već je režija preuzela. Nemojte prekidati vezu dok ne završimo priču, molim vas, aman, više. Nemojte nam prekidati vezu, ja molim ovu gospođu da se javi ponovo. Ako ste prekinuli vezu, draga gospođo, moramo da saznamo neke stvari još detaljnije da bismo mogli da vam pomognemo. Koliko god je to moguće. Imaš vezu. Halo? Da, čujem vas. Pa nemojte da nam idete tako brzo. Dakle, odakle zovete? Zovem iz Smederevske Palanke. Tako je, već sad znamo lokaciju. Znači, već mnogo ste nam pomogli u ovom trenutku. Smederevska Palanka, i da li sad mogu da vas zamolim da mi kažete, vi ste direktno pogođeni time što se dogodilo. Rekli ste da vam je muž u toj priči odavno. Da, i to jako puno. Verujte mi da više ne znamo da... Došli smo do granice da se ubijemo i našem predsjedniku smo se obraćali za pomoć i sve. Niko nam ništa ne daje, od 13.000 to nema šanse ni da se plati, ni struja, ni život, ni ništa. Gde god radi, nikomu ništa, dinara ne daje. Verujte da više ne znamo šta ćemo. Došli smo do kraja. Sino, evo, pre 2-3 dana je otišao u Beograd. Navodno, došao je čovjek, odveo ih njih 10 iz Palanke, otišao u Beograd da rade. Tamo niti su im smeštaj dali, niti su imali šta da jedu 2 dana, niti su po jedan sendvič za 2 dana su im dali, niti znaju više šta, kao navodno da idu da rade, međutim... Kad su došli, oni su hteli samo mlade, a nisu prethodno rekli... Znate kako, ajde ovako, u redu je, shvatili smo sve, koliko god da neko ovde za ovim stolom može da nam pomogne, mi ćemo da tu nešto učinimo. Moli vas, kao čovjek. Ostavite broj, samo ostavite vaš kontakt i onda ćemo da vidimo, evo, gospodin Glavaš je obećao da će da alarmira neke ljude. Preklinje vas, preklinje. Ne morate da nas preklinjete, daleko od toga, hvala vam što ste zvali, hvala vam što nas shvatate da smo jedna porodica, velika, jedna familija. To je najvažnije, da čovjek čoveku pomogne. Shvatite nas tako i mi vas tako shvatimo. Hvala puno, hvala puno do neba. Hvala. Prijetno. A najvažnije je nekada da se ovakve priče i čuju. Jer činjenica je da ima dosta onih koji zlopotrebljavaju nemaštinu. O Bože, me začuje, ja ne mogu da, ali nikada neću to svoj. Činjenice, kako posle može da se pogleda ogledalo? Kako može da kupi čokoladu detetu od nekoga koga je na ovaj način opljačkao? Kako to može da radi? Nemo je bre, ono zrno savesti ljudske. Problem je nešto, ne kupuju se tada čokolade, tada se kupuju daleko veće stvari. I to jeste ono što... Ali zato opet hvala našoj. Ovde pričamo o mnogo i lepim temama, ali i teškim temama. I na kraju ovde se čuje, stvarno se čuje glas pojedinca i daje se mogućnost sistemu da reaguje. Kako vi ovo sad doživljavate, mislim, nije naša...
tema danas, ali... Da, iznenađena sam, zaista moram priznam, prvi put čujem da neko dolazi i kupi ljude. Da, prvi put iskreno čujem. Eto, vidite da prosto određeni problemi građana ni ne stižu do vas. Znala sam za situacije kada građani odlaze u inostranstvo pa se dešavaju ovakve stvari, ali ovo prvi put čujem da iz manjih sredina se dovedu u Beograd ili ne znam gde. Bilo gde. Puna podrška institucija treba da bude u ovakvim situacijama. Teško je začuti, zaista. Ipak naša tema jeste nešto potpuno drugačije. Trudimo se da za sve ljude i one koje imaju i ne znam kakve džepove, da li priče, da li dublje, da li ovako ili onako, nebitno je. Bitno je samo da grad Beograd želi da građanima i onima koji dolaze, koji postaju, da makar na kratko naši sugrađani, mislim na brojne turiste za Novu godinu. Naravno, ali evo iz godine u godinu se vraćaju. I iz godine u godinu se povećava broj turista. E, ajmo sad malo o tome, se vratimo našoj temi. Samo iz režije stiže telefon, pa da onda idemo. Ali tako, idemo, ajde, važi, nisam vidio, Darko, hvala. Da vidimo i Nušiju, hvala. I režiji, hvala. Ajte vi sad, dobar dan. Izvolite. Halo. Slušamo vas. Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Halo. Ja zovem iz Šapca. Kako u Šapcu? Je li hladno u Šapcu? Ja sam Milka Veličković. Milka, izvolite. Jeste, ja sam živela u Tuzli. Investbanka Beograd je otvorila otvorila štedionicu u Tuzli. Još uvek ne mogu da dobijem moju staru štednju. Pa vas molim da mi pomognete kako da dobijem. Ja moram obavezu da plaćam. Od Sarajeva dobijam 200 eura penziju. Sina imam 47 godina, ne radi nigde, nema dana staža. I šta da radim? Pa da, ja kažem, ja ne znam šta da vam kažem. Ali, ne znam, eto, nije mi jasno kome da se obratimo u tom smislu. Neko ostane telefon, hoćemo ipak da pozovemo, pa makar da... Kad ja mogu da moju staru štednju, meni sad traže sve moguće poreze. Ajde ovako, savjet je da ostavite vaš broj telefona, pa ćemo da vidimo šta može da se uradi. Pa ajte, molim vas, pomozite da dobije moje pare, to su moje stara štednja. Shvatili smo sve, draga gospodine, shvatili smo sve. Hvala vam puno. Dobro, nemamo mi kao sistem baš mnogo veze sa Tuzlom. Pa nemamo. Nemamo, ali, znači, evo, da se malo vratimo na temu Beograda. Ajmo dobro. Činjenica je da imamo dosta problema i koji se tiču socijale i trebali bi jedno od sljedećih emisija da pozovemo ponovo i Centar za socijalni rad. Možda. Malo da, pošto, evo, da odgovorimo i našim sugrađanima, ja bih voleo da to već bude možda sljedeće nedelje. Ajde. Da, eto, dobiju i savjet sa te strane, jer ono čime se mi bavimo je komunalna problematika, gradski događaj. Naravno, tu smo da pomognemo, da saslušamo i teme koje su daleko teže i daleko kompleksnije. Da skrenemo pažnje ka ministarstvima, ali evo sad malo da idemo ka onome što nas čeka u narednom periodu. Evo, pomenuli smo turiste, to je ono što je jako značajno za našu zemlju. Ja ću da dam uvod, pa onda Nataša može slobodno da se nadoveže. Ono što je trend, iz godine u godinu raste broj turista i ono što je još interesantnije, povećava se broj dana njihovog boravka u našem glavnom gradu. Samim tim otvaramo i neke nove mogućnosti da oni obiđu dodatno i Srbiju. Evo, sa dve noći koliko je bilo pre samo par godina, sada je to već 3 do 4 noći prosek po turisti koji dolaze. Od inicijalnog broja turista, znači prošle godine smo imali povećanje od 18% na godišnjem nivou, ove godine je već dodatnih 12% u odnosu na prošlogodišnje povećanje, a tek se očekuje pravi priliv turista sa ovim novogodišnjim programima. A možemo sad malo i da krenemo, znači o uopšte događajima koji idu tokom godine, pa da idemo polako ka nama. A ja bih zamolio samo našu režiju, dok budemo sad krenuli pričati o tome, da za već, neću da im propadne noćašnji rad. Dakle, da krenemo malo kroz ove ilustracije. Dakle, broj jedan, slobodno kao pokrivalicu dok nam naša Nataša bude pričala. To je jedan od koncerta, imamo ovdje čak dve neke pokrivalice, malo Željka Joksimovića, malo sam doček uz Brenu i uz taj vatromet. Ali kad to bude krenulo samo, vi nama pričajte ovo što vas je Darko zamolio da prokomentarišemo šta je to što nas očekuje, sve nas, i turiste i nas koji živimo u Beogradu. Pa događaj kreće od 14. decembra otvaranjem Trga bajki ispred ustanove kulture Vuk i to je program koji je prevashodno namenjen za decu. Centar Beogradskih festivala jeste zadužen za doček na trgu. Ja se izvinjam samo, ne znam problem da li postoji neki. Ne postoji. Hvala režio. Evo ga.
Ajde malo, ja se izvinjam, moramo malo da brže komuniciramo u tom smislu. Ovo je naša sve domaća kuća, što tako, da tako kažem, ali ja vas molim samo malo da malo brže reagujemo. Izvolite. Ok, ovo je Brena, atmosfera od prošle godine. To je od prošle, sad da čujemo mi što će biti ove godine. Pa, ove godine počinjemo sa koncertima 29. To će biti na Sava promenadi, tako. Tamo ćemo imati mogućnosti da slušamo i da uživamo u Tropico bandu. I Kiki i Piloti će biti. A onda krećemo sa koncertima 30. i 31. Dakle, 30. ispred Narodne skupštine, to je ovo sada što gledamo. Imaćemo prilike da slušamo Bregu za sve one koji ga vole. Tako je. Tamo smo zajedno. U ponoć? 30. 30. Da. A posle toga isto na radost mnogih Beograđana i oni koji će se zateći u Beogradu, bit će Aca Lukas. Za njega važi da pravi odličan provod. Očekujemo dobro raspoloženje. A 31. u novu godinu će nas uvesti Plavi orkestar, a dočekat ćemo i poželit će nam Bajaga sa svojim orkestrom. Bajaga će kaže, zažmuri. Ili, dobro, godine... Dobro, u novu godinu bi mogli da uđemo sa nekom za nijansu veselijom pesmom. Ne, oči sigurno. Još sam se čuo sa Lopinarom, kaže, mi ćemo za ponoć da sviramo, zažmuri, pa nek ne znam šta, tako dalje. Dobro, šalim se, naravno. Biće otvori oči. Ne znam da ima i to pesmu. Ono što znamo li... Jesi se malo šalim, ući se ljudi. Ne, ako vam delujem preozbiljno, sad ću se... Delujete mi preozbiljno. Molim vas malo... Sad ću se uneozbiljiti. Odmah. Kažete, evo da mi zamerite. Prošao sam kafu pa mi sve krenulo neko na opačke. Svima će nam dan krenuti odlično. Kažete. Očekujemo dobru zabavu, očekujemo dobar provod i ono što jeste važno, svi ovi ljudi koji sam spomenuli, ove grupe, oni su u regionu vrlo popularni i to je ta priča o turistima, o Beogradu, o provodu, o novoj godini, o tome da zajednički radimo, da pružimo sadržaj zašto bi ljudi dolazili, zašto bi ljudi ostajali. Pa uzmite da je prosek jedne večeri. Ljudi koji pređu preko platoa ispred Doma Narodne skupštine, negde oko 80.000. Samo u tom prostoru. Naravno, prethodnih godina smo pravili malu disperziju jer je bilo više scena. Ove godine, zbog uopšte kompletne bezbednostne situacije i da bi se to sve postavilo na pravi način, pošto će se uraditi i kontrolni punktovi i jako veliki broj, pre svega Ministarstva unutrašnjih poslova, pripadnika uniformama, onda redarske službe, sa KD kontrolama će biti na svim prilazima skupu. Kompletan prostor prilaza skupu će biti dodatno ograđen zbog bezbednosti, jer činjenica je da se u celom regionu, to jest na cele planeti, dešava dosta nemilih događaja. A zbog toga nismo htjeli da pravimo disperziju, nego centralizaciju samog događaja, kako bismo stvorili bezbednostni koridor o kojem se mnogo lakše vodi računa. I to je ono što se radi sistemski, to je ono što radimo znači i sa Republikom Srbijom, naravno grad Beograd je tu uvek da posluša sve uputstva, ali to će biti i prema svim posetiocima samog koncertnog prostora ispred Narodne skupštine, da će u celosti morati da poštuju uputstva. Naravno, u narednim emisijama ćemo malo više o tome i pričati. Ono što je važno da se zna, svi programi su besplatni. Svi programi su besplatni i grad Beograd je jedan od nekoliko samo gradova u regionu koji nudi ovoliko bogat program, a bez bilo kakve nadoknade. Jer činjenica je da se sa druge strane ljudi kada dođu i kada doputuju, onda su i mnogo opušteniji u obilasku grada, u samim kupovinama, tako da je ovo praktično jedan veliki zamajac za celu privredu kako Republike Srbije, tako naravno glavnog grada. Imamo nekog pored telefona. Hajte vi sad, dobar dan, ako ste bili strpljivi. Izvolite. Halo. Da, izvolite. Poštovanje, dobar dan. Poštovanje također. Kada je u pitanju komunalnog gospodin koji tu sedi. Halo, dobar dan. Čuli smo, izvolite. Javljam se sa Čukarice, Banovo Brdo. Kad je u pitanju komunalna, kad su u pitanju komunalni problemi, želeo bih da obavestim ovog gospodina da imamo veliki problem na Banovom Brdu sa domaćim ljubimcima. Odnosno, gazde izvode sve po ulici, prljave ulice, nikad nisu bile takve. Ne znam da li je u drugim dijelovima grada to, ali ovdje čudo. Ja mislim da bi tu trebalo se preuzme neke mere da se to zabrani, sredi, ne znam kako. Kad su bili divljaci, oni psi, oni su išli u neko trnje, a ovi sve po ulici. Ovi domaći? Jeste. Jeste. Izvede je gazda i ono šta će, mora.
Pa dajte, sad ćemo pitati Danu. Nije, može to da se reguliše. Znate, po džepu kad se... Jedan kad plati ne znam koliko veliku kaznu i ne bude imao kesicu i... Gospodine, ja sam zvao u opinu i sve kada mi nismo nadležni. Čak nije ni komunalna policija. Ko je? E, Boga mi jeste, izgleda. A? Dobro, jeste. Hvala vama na uključenju. Kako vi planirate doček nove godine? Gde? Hvala lepo i vama sve najbolje. Pa čekajte, kočite. Gde ćete za novu godinu? A što ne slišate? Pa u kući svojoj. Dobro, eto. Super. To je možda i najlepše. Hvala vam puno. Hvala vam što ste se javili. Samo, izvinjam se, Darko. Molim vas ovako. Beogradu, ne. Hvala vam. Hvala vama, prijatelju. Hvala i režiji. Dakle, ovako. Molim vas, ovako vas molim. Hoćete da kleknem. Ustišete televizor kad komuniciramo. Samo to i ništa više. Po pet puta sve se čuje ovako. Daga. Molim vas, prvo, kad hoćete se javiti, kažete ja hoću da se javim. To je prva stavka. Druga stavka, krenete ovako. Ne. Druga stavka, stišamo televizor. Treća stavka, zovemo studio. Hvala puno. Izvolite, gospodine Galaš. Opština je dobro rekla, znači da sama opština kao opština u tom momentu nije nadležna, ali oni koji je nadležna, nadležna je naša komunalna policija. Nažalost, mi moramo da zateknemo i vlasnika i vlasničkog ljubimca. Na licu mesta. Na licu mesta dok se to radi. Nažalost, još uvek se ne priznaje po zakonu kada neko snimi to ili slično. Opet, sa druge... To moramo već da pitamo neke druge institucije. Pa ako snimimo rupu, pa prijavimo Beokomu, pa Beokom to realizuje da se naravno, to sanira. Ali... Pa što, kako se snimi neko ko to radi, pa se pošalje, šta je problem? To je nešto što moramo dodatno da, to je nešto što mora dodatno da se rešava i sa poverenikom i sa gospodinom Šabićem. Jo, može. Pa to mora da se reši, jer činjenica je da ceo ostatak i Evrope, a i sveta, reaguje na takve stvari. Kod nas to još uvek nije, da kažemo, zvanično priznato. I onda, nažalost, zbog nekulture, nije ljubimac kriv, nego nekulture vlasnika, se dešava da se uništavaju krajevi. I to je nešto što smo i pričali kada je gospodin Budimir Grubić bio ovde gost, odgovorno vlasništvo i uopšte kako se treba ponašati. Jer ukoliko želite ljubimca, jedna je stvar želeti, a druga je stvar stvarno imati ljubimca i stvarno se ponašati odgovorno i civilizovano. I opet nešto hvala što uvek možemo da dodatno apelujemo na naše sugrađane, na vlasnike, odgovorne ili neodgovorne. Evo da vlasnice, da apsolutno. Nije teško sa sobom poneti metlicu, đubrovnik, jednu kesu da se to odloži. Posebno što znači i Zelenilo Beograd i Gradska čistoća i gradske opštine na nizu lokacija postavljaju i one kese i sve ostalo. Evo, da bi se to evo vlasnica dva psa da kaže da postoji i drugi ugao gledanja. A to je? Slažem se da vlasnici pasa treba da budu odgovorni. Znači prvo u nezi svojih ljubimaca, vakcinacija redovno i tako dalje. Ali postoji još jedna stvar koju ja ću iskoristiti da pišem gradu, a to je da vlasnici pasa nemaju prostor gdje da šetaju svoje pse. Dakle, tih ograđenih prostora je izuzetno malo. Ja živim na Neimaru. Na Neimaru postoji jedan park, znači u Čubori. Šta to znači? Psi su, mi smo odabrali gdje ih držimo u stanovima, to je naša stvar, ali prosto oni moraju da imaju neki prostor gdje će da trče. Ovo nema veze sa ovim skupljenjem, slažem se da to treba raditi. Ali prosto mi smo između ostalog dosta time ograničeni, naši psi moraju da idu na povocima i to je u redu, ali prosto treba da radimo zajednički na tome da ako smo već doneli odluku da psi i životinje mogu da žive u gradu, da moramo da napravimo i neki prostor za sve vlasnike pasa. Naravno i na tome se radi intenzivno, ali to ne abolira od toga da ono što ljubimac napravi, a činjenica da mora da pravi živje. Tako je, slažemo se, zato ih izudimo u šetnju, da se razumemo. I da se to pokupi. Slažemo se. Ali prosto evo da se izborimo, znači to je prosto jedna, bi trebalo da bude jedna aktivnost, odgovorno vlasništvo, da to prolazi tokom cele godine, kao što bi trebalo i neke druge kampanje da idu. Ali evo i mi bismo tražili kao vlasnici pasa koji vode računa i mnogo vole svoje ljubimce i većini su kao članovi porodice, da grad izađe u susret i da prosto odredi prostor tako je na kojima ćemo mi slobodno moći da puštamo naše ljubimce. Ako znate, postoji jedno pravilo, u zimskom periodu pas može da bude pušten do 8 ujutro i od 10 uveče. Znači, ajde mi koji radimo stignemo do 8, ali posle toga je sve vreme na povodcu. Sve vreme na povodcu, to jeste veliki problem u našem gradu. I jako je neprijatno kada recimo šetate se bez psa i uđete u kola ili u stan i onda vas svi ovako da pogledaju i vi pogledate svoju patiku i shvatite u što ste ušli. I jako neprijedno.
Veoma, ne preto. I vrlo se osjeća. Čak se ne smenjem tome, jer to je baš onako jedna ozbiljna varijanta. Da, da. Ajte vi sada, malo smo skrenuli sa teme, ali... Tu je kultura. I ovo je kultura življenja. Nego kako, nego šta, ali samo da se... Ja se obraćam za gospodinu Glavašu. Da li ćemo moći da obezbedimo gostovanje naše drage Nataše ponovo? Naravno. Do nove godine? Sa zadovoljstvom, pošto ovo je nešto što... Hvala što intervenišete. Sa jedne strane, pre svega, pozivamo naše Beograđane. Opet, sa druge strane, pozivamo sve ljude velikog srca, sve ljude koji žele da nam se priključe, da zajedno dočekamo gradsku novu godinu u Beogradu. Tako da, bit će još toga. Ajte vi sad, dobar dan, odakle zovete? Halo? Da, izvolite. Dobar dan svima. Dobar dan. Ja želim da se zahvalim za stajališta GSP na potezu Zrenjaninskog puta. I jedino me zanima stajališta koja nisu, recimo, suvi sebeš. Kad izlazite iz autobusa, nije obezbeđeno, kad god pada kiša, vi ne možete izaći iz autobusa. Ima još par tih takvih stajališta, pa kad je tako lepa stajališta napravljena prvi put, želim da i kad izlazimo budu lepo obezbeđena. Drugo što bih vas molila, to je što se tiče kontejnera krnjače. Za zadnjih 50 godina bilo je recimo 50 kuća. Sada ima 250 kuća u mojoj ulici u drugoj Grge. Znači, broj kontejnera je ostao isti. Ja bih vas molila da nas obezbedite jedan veći broj kontejnera da bi ljudi mogli da odlažu smeće, jer vidim da ste čovek koji je vrlo organizovan, vrlo revnosan i čovek koji radi svim srcem svoj posao. Hvala. I treći deo koji me zanima, to je što se tiče životinja. U mojoj ulici direktno imamo pse, ali nije... Koja je vaša ulica? Druga Grge. Druga Grge Andrijanovića. To ti znaš. Da. Imamo ljude koji drže pse. Druga Grge Andrijanovića. Imamo pse, ljudi drže pse neuslovno. To znači da je pas u dvorištu 24 sata i on godinu dana laje skoro bez prekida. Pas koji traži pažnju, ljubav, ne može da bude na kiši, na vetru. Kad ga komšije ne gledaju, on šutira psa, a inače laje i danju i noću kad oni nisu prisutni kod kuće. Ja sam par puta morala da opominjem. Oni su bili agresivni i obratili su mi se sa zahtevom da će se oni obratiti društvu za zaštitu. Međutim, dobro, malo smo razvukli priču. Hvala vam puno. Hvala vama puno, shvatili smo poentu. Shvatili smo, gospođo, sve smo shvatili, vi biste ovako još dugo mogli da nam pričate, a shvatili smo. Nema veze, hvala pre svega našoj sugrađanki. Ono što je važno, pošto smo nekoliko puta pominjali, urađen je novi pravilnik za mobilijar na celoj teritoriji grada Beograda gde spadaju i stajališta. I sada se postavljaju kompletno nova stajališta u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima. Ostalo je od strane naše direkcije za javni prevoz da sledeće godine postavi i ona van standardna stajališta, to jest uža stajališta. Tako da još uvek nije završen ceo posao oko postavke stajališta. To je ono što to imamo i gospođa Katić Mira iz Zemuna, koja čeka takođe to stajalište. Imamo još naših sugrađana, kao što je Čukarica, na više mesta vodo, ulica Hladne vode i slično, kisele vode u stvari, izvinjavam se, gde nemamo uslove da se do sledeće godine postave adekvatni stajališni platoji sa nadstrešnicama, ali to je u toku. Ono što je važno, kontejneri, krnjača, činjenica je da se nije ceo grad razvijao pravilno i još je veća činjenica da mnogi ne plaćaju troškove koji proisteknu iz svega toga, a između ostalog jedan od troškova je odnošenje smeća. A praktično želimo sada da idemo u ovom delu gde se nalaze individualno domaćinstva, to je gde se nalaze kuće, prizemne ili porodične.
na podelu kanti za smeće, tako da će se još dodatno smanjivati broj kontejnera koji će se nalaziti samo uz visoke objekte ili objekte kolektivnog stanovanja, dok će znači u pojedinačnim objektima trend od strane gradske čistoće biti jedna plus jedna kanta, to jest plastična kanta plus kanta za reciklažu. A što se tiče držanja životinja, nažalost, nisu svi ljudi još uvek na dovoljnom nivou da mogu da imaju ljubimca. A šutiraju kućice. Opet sa druge strane, evo, skrenut ćemo pažnju, imamo sada i adresu, imamo sve, pa će da obiđe to i nadležna služba. Kako to nećete znati kad će ta služba naravno, da dođe. Neće znati. Normalno. Da bi se proverilo na kraju šta se sa životinjom dešava. A opet, sa druge strane, nije problem za životinju da ona bude i 24 nije. To je časa dnevno, cele godine u dvorištu. Imao sam i ja rota koji je imao divnu kućicu, odlično zagrejanu, ali je bio stalno napolju. Pošto je tako želeo. Da se vratimo brzo našim pričama. Ja molim sada našu režiju brzo sada da nam pustite malo Ulicu Otvorenog srca, pa onda možete i broj 3, Klizanje na trgu Nikole Pašića. Sve od prošle godine, da gledamo te sličice, a vas ću zamoliti da nam kažete malo se vratimo našem Beogradu i svemu ono što nas... I što nas čeka. Ovo je Ulica Otvorenog srca, je li tako? Jeste. Pa izvolite. Čeka nas Beogradska zima broj 2. Dakle, sa tim konceptom smo počeli prošle godine. Darko je takođe deo organizacije, Beokom zajedno sa njimi, hvala što nam pomažu u realizaciji celog ovog projekta. Ideja je bila da na različitim punktovima u gradu se napravi sadržaj koji će trajati više od mesec dana, u zavisnosti po lokaciji. Ogledajte Ulicu Otvorenog srca, znate da sada postoji Ulica Otvorenog srca na više lokacije u gradu, ona se dešava samo 1.1. Sjajna jedna akcija. A vidimo koliko ljudi ima ovde. To je nevjerojatno koliko je narod željen da se malo opusti. Pa konkretno 70.000 ljudi za jedan dan je prošlo samo kroz Makedonsku ulicu. Da. Ovo je već koja ulica? Makedonska. Ovo je Makedonska. Jeste. Dakle, šta će se sve dešavati? Znači, imat ćemo ispred, kao što sam već rekla, ispred ustanove kulture VUK, imat ćemo na Beogradskom sajmu odličan program za decu. Imat ćemo klizalište na trgu Nikole Pašića, koje će biti otvoreno 20. Pre toga će se otvoriti posle koliko godina, Darko, klizalište na Tašmajdanu? Više decenija. Da. Imat ćemo od sadržaja, Trg Republike je već otvoren, Trg Otvorenog srca. Jeste. I to je ideja, znači da u jednom dužem vremenskom periodu većina lokacija počinje ili od 1. ili od 14. zavisi kako koja, i završavaju se negde neke do 31.12. konkretno na sajmu. Ove sve ostale će biti otvorene do 1. februara. Dakle, Beograđani će, ono što je rekao Darko, imati prilike da uživaju u jednom besplatnom programu. Naravno, to zavisi opet i od priliva turista, jer ukoliko opet priliv turista bude veliki kao i prošle godine kada smo dodatno 10 dana produžili programe koji su trajali, jednostavno želimo stvarno da pružimo svima koji dođu u Beograd nešto drugačije. Kad dođe jedan Slovenac i Slovenka i prođe ovde i kupe licidarsko srce i odnesu tamo negde u neki kraj ili Jesenice ili već gde odu i kažu, ovo je jedna mala stvar koja je koštala možda 20-30 dinara, ne znam koliko je to u centima kad je evro u pitanju kod njih, ali jedna mala stvar koja može da priuče, evo i sad gledamo te slike, meni je zateptalo srce, setu se za detinjstva. Pa uzmite samo da mladi... To je nekako ljudski, da? Jeste. Da mladi iz Slovenije i iz Hrvatske praktično zakupljuju vozove da bi došli na gradski doček Nove godine u Beogradu i da stvarno ceo region, to je ceo Beograd je tada Jugoslavija u malom. Vidimo kako je to bilo šareno i lepo. Evo su jedan orkestar Deda Mrazova koji skuplja ovde neki džeparac. Naravno, očekuje nas ponovo i trka Deda Mrazova koji će biti na nekoliko dana do Nove godine. Očekuje nas niz novih programa i ono što je najvažnije, onako skromno smo to pomenuli, ali otvaramo i Sava promenadu kao mesto gde će se dešavati gradski događaj i kao mesto koje želimo da pokažemo turistima. Naravno, već tradicionalno, Knez Mihajlova ulica sa Trgom Republike, otvorili smo blago i sam front prema platou Filozofskog fakulteta. Dalje, u samom ulici Otvorenog srca, ove godine učestvuje 14 gradskih opština. Tako da je ovo sad postao globalni pokret. Jer šta želimo? Želimo da porodica 1. januara izađe na ulicu, da pogleda komšije i da svi zajedno čestitaju
taj praznik koji je stigao. Opet sa druge strane, tri dana novogodišnjih koncerta potpuno besplatnih. Prvi je na Sava promenadi, posle toga se selimo na plato ispred Doma Narodne skupštine. Jedan veličanstven prostor. Naravno, obavezno treba posjetiti neki od sadržaja, malo se zadržati i na kraju uživati u vatrometu, jer gradonačelnik je najavio da ćemo ove godine imati i daleko veći vatromet nego što je to bilo prethodnih godina. Vatromet koji će praktično početi od Brankovog mosta, ići će preko samog gradilišta Beograd na vodi i polako će se podizati. Bravo za režiju, dakle odmah ste povezali divno. Ove dve pokrenice. I naravno klizalište koje neće biti sada samo na trgu Nikole Pašića. Veliki pozdrav i velika zahvalnost rukovodiocima sportskog centra Tašmajdan koji su se priključili Beogradskoj zimi. Tako da će i Tašmajdan na radost svih Beograđana ponovo raditi, jer do sada smo imali samo ledenu dvoranu gde je bilo moguće klizanje, ovako sad imamo jedno divno klizalište na otvorenom, imamo trg Nikole Pašića i naravno imat ćemo i još više klizališta koje će postavljati i gradske opštine, ali i prijateljske organizacije. Imat ćemo, koliko ja znam, i klizalište na Sava promenadi, je li tako? Sava promenadi, tako. I da kažemo, imat ćemo i sadržaj u Tašmajdanskom parku. Jeste. To je, pošto ceo koncept koji je Belef osmislio, i to je jedna nova stvar, to je da praktično otvorimo vrata svim događajima koji se dešavaju i da svi pod jednom kapom grada Beograda i CBF-a prave svoje programe na radost svih Beograđana. Ovakve slike smo nekada dobili iz Njujorka, sećate se, onda smo se svi divili, jao, brako Njujorčani, oni tamo u sred grada mogu da se klizaju za Novu godinu, možemo i mi! Tako je. I radit ćemo da svake godine to bude lepše, bolje, kvalitetnije, da program bude puniji. Zahvalnost i svima drugima koji za vreme novogodišnjih praznika organizuju različite događaje u Beogradu, jer to svakako potpunjuje ponudu Beograda koje postoje. Nije direktno u organizaciji grada Beograda, ali hvala svakome koji ima privatnu inicijativu i koji pravi odlične sadržaje za ljude koji dolaze. Inicijativa gradskih opština je također inicijativa koja dolazi iz sistema, jer jednostavno svaka od opština želi da ponudi svojim stanovnicima nešto drugačije. Znači, uzmemo kao što Rakovica daje svoj karneval, kao što se dešavaju drugi programi, kao što samo Brenovac, Lazarevac, Grocka. Jednostavno, posebno ti rubni delovi grada, oni prave svoje dodatne događaje na radost. Ali to sve čini jednu ponudu koja se zove Beograd. Jeste, to je zapravo najvažnije. Beograd u najširnijem smislu te reči. Nikada nije bio svetliji ovaj naš grad. Nikada ranije nije bio osvetljen. I onda je to izazvalo različite polemike. Nešto na Facebooku, nešto na tim društvenim mrežama, naravno Twitter, da ne bi oni. Tamo posebno sektor ljudi živi, koji su ono kao hejteri, uglavnom, ali... Nikako. Ja prvo moram da se zahvalim Twitter zajednici, pošto nikada nije bilo više slika iz glavnog grada kao ove godine. A opaske? Pa mnogo je više lepih opaska. Jeste, ali važno je da ljudi nisu ravnodušni. Onda ja imam drugačije prijatelje na to. Onda moram da revidiram spisak. Šalim se, malo se šalim, malo se ne šalim. Ali izrazili su, sve to izrazilo različite kontroverze. I onda smo došli i za i protiv. Ali onda je gospodin Darko Gaš objasnio koliko to košta i koliko ne košta. I koliko ne košta. Da li ste izašli na trg Nikole Pašića? Evo sad ću. Da li ste videli novu gradsku jelku? Evo, samo trenutak, samo trenutak. Samo trenutno. Da li ste se fotografisali? Beograd by night by Bean production. Znate što je Bean production? Ne znate i ne treba da znate. Ali treba da vidimo ove sličice. Jedino što je najbolje od svih na svetu, supruga nije i zajedno sa mnom znala da podesi mod, pa ćemo sad da gledamo daylight mod, a snimat ćemo noću, ali se vidi. Ovo je jučerašnja naša šetnja Beogradom, našim prelepim, divno osvetljenim, neka nam ne bude, bude to za zlo što smo malo prošlije snimili, ali vidi se ovo. Sad ćemo vidjeti i jelku. Ponovo moramo da se zahvalimo pre svega Sekretarijatu za energetiku i naravno javnom komunalnom preduzeću Javno osvetljenje, koji su ove godine uradili veličanstven posao. Evo je, skupstvo. Postavili su nove štedljive elemente. Nije baš najčistija slika, ali dobro... Pozdrav za gospođu koja je pravila snimak. Zahvalite joj se. Ali evo, vidimo kako se približavamo novoj gradskoj jelci. To je jelka koja je postavljena pre nepunih nedelju dana. Naravno, već od subote počinjemo postavku i jelke na Trgu Republike. Evo je, ja sam vozio, evo je, malo sam skrenuo desno, svirali smo i pozadnje, to smo skinuli. Najavljam premijerno nešto u emisiji i programe na Cvetnom trgu, gde će takođe biti postavljena treća gradska jelka.
jelka koje će biti drugačije od svega što smo do sad videli. Ovde sad evo gledamo jednu bajku na trgu Nikole Pašića, koja je samo uvod u klizalište koje će se odmah iza ovog zamka već narednih dana polako formirati. A od 20. decembra će da uživaju svi, to jest najmlađi Beograđani u besplatnom klizanju, ukoliko imaju svoje klizaljke, ukoliko nemaju klizaljke, onda će da plate samo simboličnu cenu iznajmljivanja klizaljki. Evo sada gledamo polako naše Terazije preko Palate Albanija, prolazak ka samom Trgu Republike i ka Knez Mihajlovoj ulici, gde se takođe nalazi jedan od najlepših elemenata koji je ove godine postavljen na teritoriji grada Beograda i već prepoznatljivo mesto za selfije, to je onaj veliki poklon. Poklon visine 6 metara. Bili smo u kolima, nismo mogli da izlazimo, ali znamo to. Naravno, i ono što, evo, ponovo ponavljamo, 51 lokacija na teritoriji grada Beograda je osvetljena novogodišnjim dekorativnim osvetljenjem. Razlika između ove godine i prošle godine, kada smo imali 27 lokacija, a gde je stajala stara oprema, je 20 kilovata. Ovo je bulevar... Bulevar Kralja Aleksandra, kod hotela Metropol, nažalost... Ka skupštini, ponovo. Ka skupštini grada jeste. Ono što je važno sada napomenuti, jedan deo ove opreme je doniran od strane producentske kuće koja je izvodila snimanje holivudskog filma Papillon na teritoriji grada Beograda. Oni su donirali 4 kilometra novogodišnje rasvete, jeste. I to je još jedan od benefita koje velike filmske kuće uz sve ostalo što se plati na prostorima Beograda ostave praktično u nasleđe iza takvog projekta. Ceo Bulevar Kralja Aleksandra je dobio jedno novo lice i naravno ovo je nešto što ćemo iz godine u godinu dalje da širimo. Lep, jako lep. Jedan mali apel, molim vas, mi želimo koji živimo blizu Južnog bulevara i da okitite Južni bulevar. Isto, ja sam baš htela da pitam za taj Južni bulevar. Ma molim vas. Ne mogu da verujem. Ako imamo neku vezu da urgiramo, molim vas, Južni bulevar. Sad ćemo ja primati ovdje na lobby ovdje. Dobro. Znate, ja ne znam, upoznajem gospodina. Ima još i kod Palate Pravde su pitali. Kod Palate Pravde ide 6 dekorativnih elemenata koje smo postavili prošle godine. Vidite, one su izgleda prošle godine već. Ali nove lokacije ove godine nećemo toliko otvarati. Znači, ono što je trenutno strategija, to je da se do 15. decembra staro novogodišnje osvetljenje praktično postavi na teritoriji rubnih gradskih opština grada Beograda, gde su oni kandidovali svoje programe koje će se dešavati, znači gde su oni kandidovali svoje ulice Otvorenog srca i sl. I da nikoga ne zaboravimo. Naravno, računajte da je ove godine kompletno dekorisan Bulevar Oslobođenja, da je dekorisan Kružni tok Dedinje, da je dekorisano dodatno Crnotravska, da je dekorisan Kružni tok Autokomanda, Vojvode Stepe. Znači, ove godine računajte 24 nove ulice, nove lokacije. Naravno, možemo da već stavljamo polako u spisak za sledeću godinu želje naših sugrađana. Hvala. I naravno... Evo još jedna premijera nešto kod tebe, ako dozvoljavaš. Kako ne? Pošto smo počeli akciju gde grad Beograd nagrađuje najlepše balkone zgrade i slično, javili su se naši sugrađani jer akcija je završena pre 2 dana. I moram da se zahvalim pre svega gradonačelniku koji je dao saglasnost da se proširi akcija. Znači, i dalje je moguće prijaviti... Može. Može. Zašto? Nisu još uvek svi dekorisali ni svoje zgrade, ni svoje balkone, tako da, evo, premijerno kažem, to treba sada da ide baš vest, dozvoljava se i dalje prijavljivanje stambenih objekata, kuća za individualno stanovanje, terasa i poslovnih objekata. I to. Jeste, malo ćemo da pomerimo i žiriranje i sve ostalo da bismo omogućili da što više naših sugrađana učestvuje u konkursu i da pokaže koliko i kako su uradili sve za svoj kraj. Šta je nagrada za tu kreativnost? Nagrada za kreativnost, prva nagrada u sve 4 kategorije je u dinarskoj protivrednosti 500 evra. Pa nije loš. Druga nagrada je protivrednost 300 evra i treća nagrada je protivrednost 150 evra. Ovim s mojim tečnim savjetom ću da lobiram da krenu. Izuzetno vredne nagrade i želja nam je da praktično tako motivišemo Skupštine stanara, jer ovo je samo jedna od akcija koju Skupština grada i gradska komunalna preduzeća izvode sa svojim sugrađanima. Ja vas molim sada vas, 20 sekundi vam nudim, 22, ajde u redu, do 23 najviše. Preko toga ne dam ni sekundu. Izvolite. Halo. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Da pozdravim gosti u Aleksovski, Zoran ovde. Zorane, izvolite. Da pitam,
gospodina, bio sam 27. kod gradonačelnika Sinišu Malog u 14.55. bio prisutan Glavoša, pa da ga pitam za divlju gradnju, šta je bilo? Olako samo... U Ivolova riba 250. E, tako, recimo. Hvala vam puno, šta ćemo da čujemo? Bio je ti kratak, taman 20. Koliko smo rekli, toliko ćemo. Ja, nažalost, moram da ostavim odgovor za ovo za sledeću nedelju, imajući u vidu da je gradonačelnik primio jako veliki broj sugrađana i da je to ono što je mnogo drugačije, jer evo, iz nedelje u nedelju je gradonačelnik primao naše sugrađane. Mnogo je pitanja bilo, ne mogu svako pojedinačno pitanje da se rešim. Da se setim, izvinjavam se, šta je rešeno i u kojoj fazi rešavanja taj problem koji je prijavljen. Tako da za gospodina Zorana u sledećoj emisiji će sigurno biti odgovor. Znate što, sada da malo napravimo jedno, imate završnu reč, da smo u parlamentu. Recite nam sada kakvi su benefiti pre svega od svega onog što radite, šta se možemo da očekujemo u tom smislu, kako imate saradnju sa gradom, kakvu saradnju imate sa komunalnim službama i sve to? Pa evo, s obzirom da sam ovde došla na poziv vaš i ovog divnog gospodina preko puta koji vidim uspešno rešava problema građana, imamo odličnu saradnju, zaista. Počeli ste kao ono, kao sila koja se iznad da pojavljuje i rešava problem. Na tako nekako. Da. S obzirom da Centar Beogradski festivala jedan veliki deo svojih aktivnosti sprovodi na ulicama ovoga grada, zaista bez pomoći Beokoma i ovde prisutnog gospodina, mi ne bismo mogli da realizujemo toliko stvari ili ako bismo realizovali, jako puno bi nas koštalo. Tako da hvala gradu, hvala Beokomu koji prepoznaje potrebu da se umrežimo i da zajednički dejstujemo, smanjimo troškove, ono što Darko voli da ističe, ali prosto da zajednički nešto radimo i da kroz to, kako kažem, ne samo kroničimo saradnju, nego olakšamo i ulepšamo ovaj grad. Centar Beogradskih festivala, kao što sam već rekla na početku, puno toga organizuje. Mi bismo nešto radili u smislu aktiviranja većeg broja građana po pitanju kulture, po pitanju događaja, po pitanju turizma. To je prosto neka misija CBF-a. Znači, ne samo da automatski organizujemo festivale, nego da te festivale modernizujemo, da se i mi umrežimo sa ostalim institucijama kulture koji takođe imaju slične ideje, slične probleme nailaze, da zajednički rešavamo s pomoć grada i prosto da sugrađanima i svima onima koji posećuju grad pružimo puno lepih događaja i doživlje. Jer ja mislim da svaki ovaj događaj koji mi organizujemo je u stvari vredan zbog onoga što ljudi prožive, ne samo zbog onoga što vide i čuje. Tačno tako, to znači potpuno ste u pravu. Ja mislim da ovaj naš Beograd je zaista grad otvorenog srca i otvorenih vrata. I sad ja nekako moram da se prisetim da nije tako uvek bilo. Kada su neki drugi gradovi u pitanju, Beograd jeste od uvek i još uvek je i bit će, i to vam svima obećavam. Znam nekada kao kompozitor koji se bavio pisanjem šlagera za razne festivale, koliko nam je bilo teško da se pojavimo na Zagrebačkom festivalu, koliko je praktično bilo nemoguće da se pojavimo na Splitskom festivalu i tako dalje. A ovaj naš Beograd, i najteže nam je bilo stvari da se pojavimo na Beogradskom proleću. Zašto? Pa zato što su to od Stipice, Nikice, Kalođere do Mojmira Sepea. Ako! Bilo je divno družiti se, ne kažem ništa. I gospodin Oliver Dragović je bio tu čest gost. I tako dalje, tako dalje. A i sad je to tako uvek. Evo, bili smo na koncertu Džibonija. Ovako je bilo puno. I jako je. To je Beograd. To je Beograd, tako je. To je. To je Beograd. Hvala vam. Hvala puno. Ja znam, malo da je navikli. Da, navikli ste. A i hvala puno što ste mi dali priliku da ja kao građanka ovog grada lobiram. Jeste videli? Dve stvari. Pa za Kučiće. Za Kučiće, da, za rasvetu u Južnom bulevaru. Jeste videli? I evo ovo, sad ću svoje skupštine stanara da prenesem, da okitimo naše soliteri, da uđemo... Dekoriš. Da, da. To, to. Da, hvala. Hvala vama, gospodine Glavaš, da ste zapisali ovaj od građanke Nataše. Sve. Znate da ćete se... Jeste ostavili broj režiji? Ostavila sam broj režiji. Molim vas, ostavite broj Ivani našoj režiji. Naša režija je bila divna. Danas ja sam uvek u toj komunikaciji sa našom legendarnom režijom. Nama stiže gospođa Vesna Dimitrijević, s kojom ćemo pričati o nečemu što se zove kako treba da se hranimo i zašto se hranimo. I sve u tom smislu, dakle, to je tema u nastavku doktorka, endokrinolog i tako dalje. Vama zaista hvala oboma. Vesti idu, pa onda ponovo mi ovde za ovim skromnim stolom.